Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Uskoro i počinje zvanično snimanje serije Emanet. Već se spekuliše da je počelo tajno snimanje nekih delova serije. I naravno, čim to počne, uveliko se spekuliše ko bi to mogao da bude i novi glumac u seriji. Kako fanovi spekulišu, još uvek nije potvrđeno, reč je o turskom glumcu Fatih Urkanu, koji je poznat u Turskoj. On je stari muškarac koji zaista pleni svojim izgledom i mnogi već govore, ukoliko on se pojavi u seriju Emanet, da će da stane na crtu Halil Ibrahim Džejhanu. Teorije su sljedeće, da će silu on da zavodi, a da će to mnogo da smeta Halil Ibrahim Džejhanu, to jeste Jamanu, kako bude vreme odmicalo u seriji. Jer smo već upoznati za tim da će druga sezona imati 500 epizoda i da će biti mnogo toga. Da li će Fatih Urkan biti u seriji? Da li bi vi voljeli da on bude u seriji? Bilo kako bilo, mnogi govore upravo da fanovi su već odlepili i da ne žele da ga vide u seriji zbog toga što bi ukrao titulu Halil Ibrahim Džejhanu i važio za jednog od najlepšeg u toj seriji. Da li ste vi istog mišljenja i da li bi voljeli da vidite njega u drugoj sezoni serije? Ja lično bi voljela, ali u slučaju da ima neku drugu ulogu, ali ne u tu ovaj ulogu da bi se mešao u vezu Halil Ibrahim Džejhana ili Tiga Jamena ili Sile Turkoglu ili ti naše drage Sahira.